Zdravo! Ja sam Elizabeta Georgijev, bibliotekar, pisac i prevodilac. Pišem na srpskom i na bugarskom jeziku za odrasle i za decu. Prevodim sa bugarskog jezika. Ovoga puta predstavit ću knjigu koja viri Šuš i Miš u biblioteci, koju smo napisali Milica Matijević i moja malenkost. Reč je o slikovnici za decu posvećene biblioteci i tajnama biblioteke, a pošto su bibliotekari drugari, tako se rađaju i neke neobične knjige. Ovo smo Milica i ja, ovo je Milica, ovo sam ja, a ovo je, reći ću vam posle ko je to, ali da vam prvo pročitam ko smo nas dve. Milica Matijević, glava u oblacima, noge čvrsto na zemlji, u duši bibliotekar, voli knjige, prirodu i mačke i večnu decu. Elizabeta Georgijev, mačkoljubasta, bibliotečka vila koja nikako ne uspeva da odraste. Knjigoljubac, mačkoljubac, ljudoljubac, sanja da ostane dete, a u stvarnosti je bibliotekar, ozbiljan. Šuš i Miš su mnogo čudna stvorenja. Evo ga, ovo je Šuš, ovo je Miš, a šta se dešava u slikovnici, sad ću da vam pokažem. Šuš je knjigoduh, dobri duh koji otkad ga neko smislio živi u knjigama. Deci, radoznalim knjigoljupcima i još radoznalim bibliotekarima. Miš je crni mačor koga usvojila neobična bibliotekarka Cana. Pažnja! Na osnovu naknadno sprovedene istrage nepoznati čitalac je nepažnjom istresao Šuša iz njegove omiljene knjige. On ne voli da izlazi iz priče i da se provlači između knjiga, često se duri i čačka nos. Jao, izvini, a baš sam smotam, ne znam šta se desilo od kad ja ovde, nisam zalutao, nekako sam se odjednom oprao u ovom raju. Prosto sam ovde, a zašto baš mnogo brbljam, bolje da se predstavim. Ja sam Šuš, jedan jedinstveni najbolji knjigoduh. Raj, kakav raj? Baš neki čudan lik, pomisli Miš u sebi. Ovde se uživa, lepo je, mirno je, predivno. Ali, dragi moji, nije ti ovo raj, ovo je biblioteka. Ono jeste mesto za sve, pa čak i za tako malo prozračne kao što si ti. Ipak, ne možeš tek tako bez najave ljudima, to jest mačkama, da padneš na glavu. Tras i ništa. U biblioteci postoje neko pravila. Biblioteka? Pravila? Mačke? Izvinite, ja ništa ne razumem. Vrti mi se u glavi, ni na kraj pameti mi nije da i dalje razgovaram sa nepoznatom osobom i to sa osobom sa repom. Sigurno sanjam, ili su mi se istumbali lončići u glavi. Šuš tipka svoj baburasti nos. Bibliotekarka Cana se oporavlja posle prvog susreta sa Šušom. Pročitala je toliko knjiga, upoznala toliko likova, razmišljala o toliko avantura, sanjala toliko različitih knjiških snova, da je susret sa jednim knjigoduhom i nije bio nešto mnogo čudan. Dobro, možda malkice čudan. Slušaj samo, sestro slatka, šta mi se desilo kada sam jutros ušla u biblioteku. Slušaj pažljivo. Neverovatno. Bla, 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 bla. Ja moram da prekinem, zvaću te kasnije. Priča je prava bomba. Morat ćemo ipak ovu priču da počnemo iz početka. Ona počinje onog časa kada u biblioteku ulaze Igor i deda. Igor je dečak, srećan je dok čita, biblioteka mu je druga kuća i zna sve njene tajne. Deda je malo starija verzija Igora. Lepo je biti Igor. Šta se dešavalo sa Igorom, dedom, Canom, Šušom i Mišom, možete da vidite ako uzmete i pročitate slikovnicu, a otprilike na kraju mi smo, Milica i ja, osmislile sledeću sliku. Cana i Miš zajedno piju jutarnju belu kafu u biblioteci. Cana glasno srče, a Miš izigrava finoću i samo pijucka. Ulazi Igor i glumi da mu je svejedno, da je pao s Marsa ili sa Venere, ništa nije vidio i ništa nije čuo i da se ništa neobično ne dešava. Ipak je ovo biblioteka. Ona je prepuna knjiga u kojima žive izmišljena bića i super heroji spremni za najrazličitije podvige. Ako je Šuš našao svoju najdražu knjigu, naći ću i ja. Možda sutra ili sledeće nedelje.
Možda iduće godine u ovo vreme. Ma naći ću je sigurno. Za ovu priču je jako važno da ima srećan beskraj.